Koliko je minuta, Pinko, ajmo. Slobo, da li su, ajde, evo, Slobo, pitanje za te. Se misliš neko drugo? Kako se osjećaš, da li u ovom ljubavnom trouglu, što mislim da je tebi najteže, realno, mislim, ko ćeš iskreno odgovoriti ako ne, sa Negerom bez veze, da li ovaj, si svestan da je Kija ipak došla zato što te voli, jer da te ne voli, bilo bi joj baš briga da li si dorečen, da li si nedorečen, ostala bi sa svojom... To je Jelena Golubović, najgluplja osoba na svijetu. Ostala bi sa svojom momkom. Od tebe pametnije ništa nisam volio. Ne bi ušla ovde. Znači, da ima emocije. Čine, da voli poštovanje prema Danko i Slava, molim vas. Dobro, ja sam rekla, pitam iskreno, ko hoće iskreno da kaže. Dobro, sjedi da ti odgovori, ajde, sjedi. Pošto, mislim, postupci govore više od reči, nas su slučaj na reži. Moj odgovor je svestan sam. Pitanje je za... Šta si rekao, Slobo? Svestan sam. Pusti ti jecu da priča. Dobro, hvala. Pitanje za Kristinu. U stvari je da želim da koristim priliku da pozdravim sve prijatelje, sve porodicu, sreća slava Saši Milošević. Sve koji nas podržavaju i moje društvo iz Krajišnika, Baneta, Kričkovića i sve moje zvaje. Volim vas. Za Kristinu. Od kad si ušla u zadrugu, da li si se pokajala jednog trenutka što si ušla u zadrugu i zbog čega? Nisam se pokajala nijednog trenutka. Da kažem, zbog čega sam se pokajala? Ne, pokajala. Zbog čega nisam? Ne, nisam se stvarno pokajala zato što sam došla u epicentar nečega što mi se dešava napolje, da sam ostala, da ja nisam mogla da odgovorim. I došla sam ovde i razrešili smo neke stvari. Naravno, ne možemo razrešiti sve i ni za neke stvari postoji vreme. A i mesto. Za sad se nisam pokajala, ali inače, kako je napolje, kako je ovde, na neki način je drugačije i mnogi ljudi su mi stvarno prilasli k srcu i super mi je da se družim sa mnogima i za sad sam, još uvek nisam pala u depresiju nikakvu, što ne znači da neću, jer sam tek došla. Ali za sad mi je stvarno super i jedino da je kao te svađe, to je jedino što naravno nikome ne prija, u stvari nekima i prija, očigledno. A potpitanje jedno samo, je se osjećaš zaštićenije od spoljašnjeg uticaja ovde ili ti je bilo lakše? Osjećam se zaštićenije mnogo. Dobro. Pitaj. Pitaš ti. Pozdrav za moju porodicu i budu. Pošaljite mi stvari. Hvala. Pitanje je za Boru.